Bilo je dosta teško večeras, bar je tako delovalo. Pa znali smo da će biti teško. Kako mislite da idete na evropsko prvenstvo? Lako, to ne postoji. I juče smo govorili da je Crna Gora izuzetno kvalitetna ekipa, ekipa koja ima zaista moć i snagu da napravi problem bilo kome. Tako da, utoliko draže što smo naš plan ostvarili, pobedili, upisali 3 boda i to je u stvari najvažnije. Ali bilo je teško, da. I u prvom poluvremenu, bar je moj utisak bio onako sa tribina, videli ste da može i mora mnogo bolje u drugom. Tako što se je desilo? Ja, apsolutno. Praćali ste se na klupu par puta, nezadovoljno onako baš. Pa, generalno, pretpostavili smo da će Crna Gora biti jako agresivna, pošto igra kod kuće i zbog atmosfere, zbog svega, nekoliko pasova koje smo mi pogrešili, oni su uspeli da materializuju i onda da ti stvore neku paniku. Čekali smo da to po vreme završi praktično sa nulom, i onda smo napravili duplu izmenu u tom delu utakmice, tako da je drugo poluvreme bilo po meni daleko sadržanije sa naše strane i daleko bolje. Hvala, čestitke još jednom na pobedi, pa se vidimo za 2 meseca. Hvala.